Ustala je majka rano, pa po kući nešto sprema. Pita, što si budan, sine, kad još zore nigde nema. Zbog neverstva njenog majko, nemam sna, a noć me pije. Otišla je iz života, ali zbolne duše nije. Prvo moram da se pohvalim, ljudi mnogi ne znaju, velika mi je čast što smo kumovi. Inače, tebe nešto nema po televizijama, ali mene nisi mogla biti. Pa šta ću, nisam više mlad i lep, pa da budem na televizijama, šta? Treba se slikati onda kad si za slikanje. Ja sad nešto, ja mislim da si... nešto i nisam za slikanje. Ja mislim da jesi, mislim da imaš mnogo toga i da kažeš ovim mladim ljudima. Kako generalno vidiš sad ti, kad pogledaš, koliko karijeru imaš dugo već? Pa ja sam počeo sa 17 godina kao klinac. Jedno 56-7 godina već. Kako sam stalno aktivan, non stop. Nijednom nisam bio u bolnici nedelju dana, hvala Bogu. Nijednom nisam bio odsutan negde, ali ne sviram 30 godina. Svirao sam ranije harmoniku, 28 godina sam svirao i pevao najteže svirke. I sad kad pogledaš ti 50, kažemo, i koliko, i 56 godina unazad, kako gledaš muziku našu, kako je ona išla, kojim tokom? Gde vidiš sad, šta se dešava sad? Muziku kreiraju novi ljudi, novi ljudi, nova muzika, mladi ljudi, oni imaju svoju muziku. I obično kažem, proveo sam život sa lepim pesmama i lepim ženama. U moje se vreme pevale lepe pesme, starogradske romanse, srpske stare pesme, sevdalinke, srpske, šumadinske prave, one dobre pesme sa dobrom melodijom gde su trebala pluća malo šira. Ja tad nisam imao ta pluća, ali sam voleo te pesme da pevam. I morao si da znaš da pevam. I morao sam da znaš. Pa ja sam, svirajući harmoniku, naučim tešku pesmu, Svadili se orli i sokole, onda ja nju ajde i da pevam. E sad, to treba snage za tu pesmu. I tako je to počinjalo se, to davno je to bilo. Sad su pesme više za gledanje i za igranje. Deca igraju, pazi, ne miruju, igraju. To je u folkotekama i to je normalno, pazi, to je sve. Ja nisam sujetan da mislim da neko sad treba da sluša te pesme koje sam snio prije 35 godina. To je smešno, ne slušam i ni ja, kako li oni. A kako objasniš da na tvojim nastupima vrlo često ima dece koja nisu bila rođena, recimo, koja je tako? Pa i šta znam, i dešava se to. To se rodi u genijima, neko voli narodni melos. Recimo, Rade Petrović, on je u Beogradu rođen, beogradsko dete, on je jedini Beograđanin koji peva od početka ćirilicu narodnjake. Sa Ilijom Spasović snimao, Pastirica i tako dalje, fine pesme i dobro peva čovjek. I rodi se neko ko voli taj melos, neko ko ne podnosi taj melos. Nije greh ni ovo ni ono. Imamo puno dečaka mladi koji sviraju, koji vole naš narodni melos. Narodna muzika naša je naš country. Kod Mađara ne prolazi ovo ono, oni imaju svoju muziku i tačka. Rumuni također. Grci isto, da. Mi smo šareni, mi hvatamo sve živo sa celoga sveta i prisvajamo. Ali to nije naše sve. Mi rumbe i sambe nemamo u našoj muzici, to je u južnoameričkom ritmu. Ja kad sam bio dete, učio harmoniku, učio note i bila tamo ona rumba, Ana, tiko, tiko, kaže u južnoameričkom ritmu. Znači, nije u našem melosu. Ja sam jedno, ne znam da slažeš, rekao da će biti nas dok se bude igralo kolo. To je moja neka kolo će se igra. Igra se i u Bosni. Neverovatno, svugde redom. I samo da ti kažem, ako nisi znao, najpoznatije kolo svih vremena je Užičko kolo, koje je napravio Milija Spasović iz Meljaka. Jednom se mi rekao da tvoje pesme nisu pisane za ljude kako koji otimaju... Pa, rekao, ja sam napravio pesme za one koji vole svoju majku, da bome, koji su vaspitani, koji su... Ali nisu pravljene te pesme za one koji biju majku da je otmu penziju. Ja sam to imao prilike da doživim u restoranu i tako dalje i da sam video, došao neki povređen tamo, ja mu dao flaster da previje ruku i ovo i pospitam mu, rekao, a znam da sam bio onda razbojnik. Ma kaže, ja kaže, tuku majku da je otme penzija. U što mu ne da je otrova majka? Da, da. Znaš, ja polude, onda bilo mi krivo i tako dalje. Kaži mi, kad si bio dete. Da. Čemu si maštao? Kratko je trajalo to. Neverovatno. Prosto ne mogu da... Tako je. Si znao uopšte da ćeš ti biti taj čovjek koga će rado
da primati svi ljudi kome će se obradovati, koji će uveseljavati ljudi. Ništa ja nisam znao, da budem iskren, ja pojma nisam, ja sam jednostavno voleo da sviram. Pa nije bilo tad, nije bio radio. Bas, šta je? Najpre smo slušali slušalicu detektorsku, onu od telefona, to stavimo na uvo i legnemo uveče u krevet i slušaš muziku u Radio Beograd na tom. A prvu muziku uživo što sam čuo, to sam čuo od mog oca i od oca, od Živka Čučukovića, njegov otac je svirao frulu, jako dobro. Ali isto to je izabrano crno. Moj otac svirao violinu, pazi, moj otac je svirao okarinu, frulu, klarinet, gusle je svirao nevjerovatno. Svirao je violinu, a sa mnom je svirao bas, svirali smo svadbe i sećam se Đura Šarbanac, naš drugar, veliki majstor i prijatelj. Đura i Vlasta svirali smo mi. Đura kaže, ovaj čovjek me svira nevjerovatno ispravno. To ono ve svira sve kako treba. Nije svirao ono kao što sve svirao je on i sa Zvečkom, ali se svaki ton njegov čuo. Tvoja djeca su isto nastavila. Sin pa svira jeste, i Vrhovski, ima moj Zoki, harmoniku. Čerka je, šta je ona sad, jest. Ona je već doktor, nije? Da, čerka ona predaje na profesoru Stankoviću u muzičkoj školi. Milan, Milan je najbolji od nas. Rekao sam mu ja, Milane, najbolji si, ali posle mene. On kaže, svira klavir su taj, unuk. A, unuk svira klavir. Zet moj od sestre moje, muž, on je rekao, sve što mačka u maci, miša lovi. Mali ovaj, super je, apsolutni sluhista. Mislim, on je genije, Mile, da. Kaže o meni, deda, uzeo sam tvoje ime. Šta će meni ime, rekao, ja sam deda. Kad postaneš deda, ne treba ti ime. Svi te zovu deda. Šta kažeš, deda, ali si ostao Milanče. A dobro, jedino mi je to mlado. Ja sam bio sićušan, bio sam svirao sam dobro harmoniku. Ja ne znam da li ima neko selo ovdje u okolini 50 km, gdje ja u njemu nisam svirao igranke i svadbe. Recimo na nekim svadbama u Poljanama počnemo u 2 sata igranku da sviramo, kolo da se igra, do noću do 2 sata. S prsta ovako debela prašina na harmonici od ozgojina kosina, kad uzmem ovako... Je bio tad radost, bilo to, ispojačao radost. Kako pojačalo, da nije bilo ni šator tako. Nije bilo ni kola, ja sam išao. Ja sam nosio harmoniku, stavim na leđe, idem u vranić, sviram na bašaru, peške, harmonika na leđa. Sav mokar do pola, grudi, ko kuće ono kad porosi ide. Ja ne znam put, ja ovako pružim ruku, kažem ovako je Barić, pravo i krenem preko. Pa stignem, stizao sam jutru u 7 sati. Kad je vezano, spavalo se. Stare kuće, starinske, spavamo negde u predsoblju, oni peru tanjire, ono u predsoblju krevetiće. Jednom sam spavao u štali, bilo nas mnogo svirača. Spavao sam u štali krava, bilo puno krava i stavili krevet. On imao gostiju, nije imao gdje da ih stavi sve. Svašta je bilo. Koja je to godina prije? To su 70? Joj, to je možda 65. 6. 7. Pa je bilo tad novca? Znaš kako, od 70. Od 70. godine počelo je da bude para. Počeli su zidari, građevinci ovi da zarađuju, imali su dnevno 2000. Isto kao danas. To je bilo negdje 69. 70. Počeli su da zarađuju i oni, to su bile pare, kad imaš svaki dan 2000 zidari, ali onda noć u kafani prošlo. I svaki dan se radio, ne? Godinu dana u vinogradima, ne znam nija koliko. Godinu dana svaku noć? Da, radio sam u Železniku parku godinu dana i imao sam samo 2 dana od 365 dana. 363 noći sam. I to se cijelo noć svijeta? I tad sam uradio, pokrio kuću, uradio grejanje i tako skupio malo neki para. To su značajnije pare bile. Nema tu sa radno vreme neko? Ne, imalo je. Ja imam takvu osobinu, bilo je radno vreme 2 sata, ja sam 2 sata još kući. Ja počinjem u 7 sati. Do 2 uveče? Do 2 ujutru? Do 2 ujutru. To je bilo radno vreme, samo 8 sati da stojiš. Bilo ta tuča po kafanama? Bilo, da. Pa bilo i pogibio i ubijanje, bilo svašta. Znaš šta, bilo je mnogo para u narodu, a narod nije zasluživo te pare. Ne može da ide standard ispred kulture. Treba da ide kultura 3 koraka ispred standarda. To je apsolutno tačno. Radi se elektrana ovdje. I sad mi u Paležu ovdje gdje je ovaj Rijas. Da. Tu sam ja svirao i kad se Zoran rodio. Sin. Da, ne znam sad šta bi pre pričao. Evo da ispričam, samo kad je odvezao sam ženu u bilo porodilište u Obrenovcu. Da. I vratio se tu na svirku. Obrenovac imao? Bilo porodilište. Tad kad je Zoran se rodio u porodilištu u Obrenovcu. I tad mi sviramo u Paležu. Ja i Vlasta i oca sa što pravi violine. I odvezu ženu ja tamo porodiš, ostaje došao i to svirka ovdje, ludnica, noću, znaš, haos. I kum moj stanovao kod mene u kući, uđe na vrata i kaže ovako, sin. Ja svirao, kaže, koji je sin? Pa kaže, sin.
Pa kakav sin, bre? Šta pričaš? Ja svirao, pustio ruke. Kaže, a on kaže, gde si odvezo ženu? Jao, jebi ga, ja zaboravim, ja za laupo sviram, ja pucam. Nemam pojma. Da, to je jedna anegdota tu u Paležu. Druga anegdota u Paležu, jedno večer, neki krupni vozač vozio Crnogorac, brka, ovolike brkove, 2 metra je čovjek, ima u njemu 150 kila. Tu se napio lupa, tamo baca flaša ovako nekontrolisano. Daš? I svi gosti izašli. Ostao samo ja s harmonikom. I on zamane ovako flašom na mene jedan put, ja ga gledam u zenice. Ništa ja ne mrdam. A znaš koliko daleko? Od mene nema više od 3 metra. Jer to je mala kafanica, to je 3 metra. Zamane drugi put, ja ga gledam u zenice ne u oči. Treći put kad je zamanuo, ja vrnem glavu i on udar u zid ovako, puče flaš. A takvih slučajeva, tuča i ovoga, to je bilo na stotine u životu. I pucanja, i kad je čovjek pucao iz pištolja na svadbi i traži samo jedan metak, onaj mu dao pun šažer, ono pali jedan pa drugi okrenu mene. Neki džoka, konob, ovaj policajac izbije mu ruku, ovako ono pali iznad glave, ovako jebote, mene probio znoje. 5-6 puta možda imao sam trovanje dimom, ali to u malim kafanama, u teškim kafanama. Vinogradi su bili poslastica, visok restoran, nema dima. Ti nikad nisi pio alkohol? Nikad nisi alkohol, nikad. Nisam pušao, nisam pio. Jesi imao neke poroke? Žene neke? To mi je bio život. Je. Da. I zameram svakom ko ozbiljnije ne posvećuje pažnju ženama, taj mnogo greši, on u stvari ne zna šta je život. I sad prvi album. Kako si uopšte, koga je to koštalo tad, kako je to bilo? Bilo je mnogo teško snimiti ploču, pazi. A o televiziji nema ni govora jer je bila samo jedna televizija. Pa je došao drugi program, ko da ima 8 televizija. Tako je se to odmah rasteretilo nešto. Razno razni menadžeri, prevaranti su tražili stalno neke pare da te snime ploču, a ti ovo, tamo, vamo. Nije u pitanju bilo što ja nisam dao pare ili ja nisam ni imao pare. Ja sam započeo kuću da gradim, a oženio sam se na vreme i imao sam 2 dečice. Žena ne radi, 2 dece, ja kupim prozor pa donesem pa ugradim. Pa sljedeća svirka, drugi prozor, tako da nisam mogao da odvojim da platim neko snimanje za te ploče. Sve zavisilo od mene, bro. Uslov je bio da zaradiš neki dinar da se preživi. A imalo je posla svaku noć u restoranu, ako ne dođeš do 8, ne možeš dođeš. Ja sam radio u Železniku u parku, tako se zvao restoran Park. I dođe neki mlađa Nikolić i jedan Milivoj iz Velike Moštanice, mlađa tekstopisac, tad sam ga upoznao, nisam ga znao, kaže ja sam, pišem tekstove i treba mi neko jedan harmonikaš da mi odsvira na ploči da peva ovaj čovjek. A ja znam tog čovjeka koji nije pevač, seljak je. Ja sam je odbio, ne mogu da im sviram tu na ploči. Ja sad pevam Bila Šabanova pesma, tvoj vitki stas, tvoj mio glas. Ja je skinuo, kad je on čuo, on su otim za ruku. Sedi tu, molim te, sad će da dođe. Posledno sat vremena ulazi taj mlađa i Aca Stepić. Nosi Uher gramofon, onaj magnetofon, jesi vidio onaj reporter? Yes, tako yes. Su imali reporteri. Ja otpevam tu, Aca su duševi, kaže dođi sutra kod mene, daću ti snimiš ploču. Daću ti, ja ću ti dam pesme, ništa ne košta, nema ništa. Ja kažem, i da košta, nema čega, ja pevam ovde. Da imam pare, ja ne bi ni peo, a pošto nemam pare, ja pevam, mora pevam. I da sviram. I ja dođem kod Aca, legenda, da sam sređen onda, kakav je stan imao i sve. I fin čovjek, nema ga, svet ga nema. On i njegova nada, tu sedeli smo tako za stolom. Dao mi ovoliku gumičinu tekstu, ja bilo jedno, ba najmanje do 2,5 sata, ako ne i 3, sedeo i čitao tekstove. Ništa nisam našao. I bilo onda aktuelno, o sinu. I nađem nešto, pozdravi draga sina i ja uzmem tu pesmu i tu, uradimo tu s Acom, tu za stolom, on harmoniku, on je naučio pesme. Ja u studiju u Petici tamo, jebote, meni drkću noge ovako. Pazi, sve dok ne upali crveno svetlo da se snima. U sve u redu, pevam ja na probi, pevam ko lud. Kako izgleda procedura? Tad bilo? Apsolutno pošteno. Svi odjedno, 3, 4 ili kako? Stanu oni u polu mesecu ovako u krug kako stoji orkestar, polukrug, ceo orkestar. Sve postavljeni ispred svakih mikrofon. Violine, 2 violine, stoje kontrabas, gitara i onda naučimo pesmu i onda brojimo. 1, 2 i na 3 krećemo. I kući moraš da uvežbaš dobro tu pesmu da bi došlo. Pa ne, ali poslije ti kažem. Oni broju 3, 4, ja krećem i ja otpevam jedan put. Ajmo još jednom da probam, da li će bolje. Omaši neki lupi, gitara zvekne neko. Ponovo. Rad ponovo. Svi. Svi. Ovo je sad smešno. Ja sam to izveo. Ovo sad slovo jedno izvade i stave drugo slovo. Ja sam moram da se pohvalim, onaj Sobor za plakanje sa Slađom i Borkom.
ono što si čuo, to je bio jedan jedini tek koji postoji. Zato ja vjerujem da je to prošlo kod ljudi, baš se to i osjeća, taj život. Ja smijem da stanem kad se raspavam uveče i da pevam jedno tri sata da pevam sa orkestrom i snimi tako i neko stane tako. I stani, i snimio si ta prva dva singla, je se tu odmah desio u bum neki uspeh, šta se desilo? Snimio sam prvu ploču, ništa, snimim drugu ništa. Sacom, da vidiš, ništa, snimim treću, oni radosni su, ja nisam kintu jednu dobro. Od mene kaže Aca, bilo bi dobro da ne sviraš svadbe, da napravim kao zvezdu tebe i ovo, znaš, ono, idem na koncerta i ono, od čega šta da jedem, od čega živim. Meni žena nije 10 godina radila, ja moram da izdržavam porodicu, bre. Ali ja sam imao cilj, moj je cilj bio tada, da napravim kuću sa spratom, da otac i majka imaju grejanje kao što imam i ja. Ja nisam hteo da odem u Beograd, ja sam mogu da je ostavim i da okrenem. To se meni se to ne može, nije, samo u grob mogu dogoditi. To se meni nije moglo dogoditi. Ti si ostvario cilj? Ja sam ostvario. Napravio sam, imali su sve u isti stan kao i ja, sve isto. Jer ja znam odakle smo mi došli iz Baričke Reke, iz sirotinje, iz teškog vremena. I ja Zoranu pričam mom sinu, da sam imao 2 godine svaku nedelju ugovoren unapred svadbu. Ja sam star čovjek i to je pošteno star. Sad me zovu za oktobre, kad čekaj da vidim da ću biti živ. A ja sam godišnje po jednu ploču snimao to, jer nisam imao vremena svira zvati. Posle 3 godine ja prekidam 1 godinu dana, 2 možda, ako ne i više. Nisam ništa snimao. Jedan dan dođe Veroljub Ivanović, ovaj naš violinista, i kaže zvao te Ćole u diskos. A ja prethodno napravio jednu pesmu i peo na svadbi ovim mojim sviračima. Žena plave kose i upino sam na svadbi, ja im pevam na svadbi, a čujete pesmu? Tvoja pesma? Moja pesma, i tekst tvoj. Ne, pazi, tekstove pišu drugi ljudi. Ja sam u tekstovima dosta učestvovao, taj refren moj i treća strofa, recimo. A se nisi potpisao? Ali nikad nisam potpisao. A ima mnogo tekstova koje nisam pipnuo, koje su stvarno napisani tako kako treba. Ima koje sam, ali tekstovi su tekstopisaca. Ja kad me 100 puta me pitali su, ja jednom mi se iznervirao pa kažem sve je moje, i moje, i pesme, i ne mogu više po kipelu. Pa piše na svakoj ploči šta ko radi. I oni, i dođe Vrbi mi kaže Ćole, čuo da imaš dobru pesmu i zvao te da dođeš. I bio sam je, i meni je trebao savjetnik, pazi, ja sam bio priglup tad, ja sam bio klinac, razumeš? Ja nisam računao da će neko umreti, da će neko otići u penziju. Nego sam ja, kažem, ja sad kad dođem kod vas, ja sam na dnu lestvice posljednji čovjek. Kad bi mene neko tražio za savjet, mnoge stvari bi mogao da im kažem kako da napreduje se odavde iz glave. Ako bio sam klinac, šta sam bio, ja, od ništa napraviti nešto, to je krupna stvar. Ja sam jako zadovoljan, postigao sam puno, zato što sam od ništa nešto napravio. I ja s Mićom razgovaram i Mića kaže, dobra pesma, ovo će bude hit i ovo je ono. Ja njemu rekao, ja sam mislio ovi, sviram sa ljudima 15 godina svadbe. Da im ne okrenem leđa sad. Da snimim sa njima zajedno, jel? S njima zajedno. I meni mi će kaži, slušaj ti kažem. Ovdje samo mora svira Brana Đokić. Tog momenta imao 2 sekunde da razmislim da li ću sviram da pevam sa Branom ili ću da se vratim na svadbe. Ja sam se vratio na svadbe. A svi su pevači što postoje, koliko god ih ima, svi su okrenuli leđa za najmanju sitniju. A što ti posle... Pazi, u diskosu sam počeo. I dokle diskos nije propao, do posljednje sve sam kod njih snimio. Ja dobijem tekstove, uzem harmoniku, sedem i napravim melodiju. I sad skupim one tekstove u fasciklu i odnesem. Književnik je bio koji je pregledao tekstove. Prvu ploču je on, samo bilo jedno dve neke gramatičke ovako sitne greščice. To je bilo smešno, dao mi. Kad je odneo drugi put, za drugu ploču, onaj pitao ko je, kaže Milanča Radoza, on sam potpisao i vratio. Nije otvarao i više mi nikad fasciklu nisu otvarali. Znači stekao sam poverenje. I to je meni bilo mnogo važno. Otišao sam i snimio tu Žena plave kose i to je, Šaban je toliko bio popularan da je to jedna strahota bila. Ovi neke moje kolege i ovi nisu pravili neke džingluje, ali ne znam ni šta je to jebija. Džingluje su pravili, pa su oni plaćali sami sebi reklamu. On uplati 10 pesama na radio Šapcu, bio radio Šabac tada glavni. Uplate želje kao... Aha, da, sretno, da. Diže krov na kuću, ne znam, ono rodila se, šta znam, otelilo se, porodilo se. I te stvari, za svašta su pisali. Ja to nikad u životu mi nije palo na pamet. Znaš kada sam shvatio da sam popularan? Za vreme ovoga nesrećnog rata, radio Safir u Pančevu, bila neka Jelena Milenković koja je pustila tu pesmu Dao bih pomalo života. Tad je nešto život bio pojeftinio ludo. Bjeljina je najviše tu pesmu. Tad kad su čuli oni, u Bjeljini je postala i od kako je ta pesma krenula,
ja sam postao neko i nešto. Jer to je pesma koja mi najviše donela popularnosti. I sve ono što sam pevao, nije to otpevano kako bi sad ja otpevao. Ali možda i ne treba. Možda treba da ostane tako. Pa nemam ja više ni taj glas. Ne, znači, ali ja bi sad znao iskusnije da otpevam, ali nemam s čim, nemam. Uglavnom, tekstovi bi mogli da ti se stave u zbirku pesama. Uglavnom. Da. Postoje ljudi koji vole takve pesme. Ja sam počeo s takvim pesmama i ja sam sentimentalan. Ja nisam neki veseo, neki nabusit, ono, znaš, rogusan tip. Ja sam skroman u duši i ja pa imam te tako setne, tužne, te ljubave o promašenim ljubavima. I kažem, ja bih želeo da niko ne postoji ko voli te pesme, da su svi srećni. Ali, nažalost, ima puno ljudi koji slušaju te pesme. Da. Zato ja i nisam postao masovni, nešto popularan, masovno. A i nisam nikakvu reklamu, nikad nigde imao. Na televiziji nisam mogao da priđem nigde, kakvi to je trebalo. Ja sam omašio tu na PGP-u, tu sam omašio, da sam tu sa njima počeo. Ja bi bio kod njih vrlo ugledan i vrlo važan, ali čovjek u životu napravi grešku. Ja kad pevam čovjeku dok sam svirao harmoniku, ja čovjeku gledam ne u oči, nego u zenice gledam. Gledam kako čovjek reaguje. Ako čovjek reaguje na tu pesmu, ako mu se sviđa, pevaju se onda sve pesme u tom duhu. Ali ja kad se zanesem, ja sam svu dušu, sve sam poklanio pesmi. I to me spasi. Da sam pevao ovako mehanički, bez srca, to bi vidjeli odmah i ja bi odmah bio diskvalifikovan. Jer istina, nešto sam čuo negdje da u vreme SFRJ stare, si bio u Obrenovcu najveći poreski obveznik. Ja sam bio jedne godine, pa eto kad je ta žena plave kose izašla, uplatili su mi tada vrednosti 70.000 maraka. To je došlo na moj račun, ali je opština, država uzela istu 70.000. Ja sam jedan stan kupio nekom od funkcionera, recimo. A otkud ta strast poljoprivrede? Ti živiš od toga, ali... Pa ja sam rođen u selu, ja sam prostiru Užeta. Kad su moji rukama kosio otac, majka, skuplja snopove, ja prostiram Užeta. Idem u test, onda vrućina, ne mogu, oni kažu i donesi vode. Ja se zeznem, pa pođem testi, ja imam 10 kila. Ne mogu donesem testi u vode. Ja sam život počeo iz početka. Ovi novi klinci danas što rade i pevaju, oni počinju sa sredine. I već su stigli da se napijaju i da se drogiraju. Ja to još nisam stigao. Pa kad ćeš? Pa staromodan sam. Pa ne znam, staromodan sam. Jedno večer pevam na nekoj svirci u Beogradu i sutra dan kiša pada, ja na traktor, znaš. I sad tamo u Variču gdje je sad semafor, stojim ja s traktorom i žena vozi kola koja je sinoć bila na tom. I žena stala i okrenula se ovako, izgubila se načista. Ne, uopšte me nije prego. Ona zna da je me vidjela negdje. Ja se sjetio, vidio sam da je sinoć bila, znaš, i tako. Ja sam sa nekim svojevremeno kolegom razgovarao, kad ti kad radiš ovo, ono, kad ti si lud čovjek, ovo, i tako dalje, i tako dalje. Da, ispade lud. On je na nesreću umro, ostala mu žena bez para, ostalo dvoje djece. Od jedan put kako je on nestao, nastala je beda u njegovoj kući, mene dušamo. A on je mene pljuo što ja radim, a njemu govorim, kaže, moram nešto se radi. Pa ja sam prošle godine kosio jedno 5 hektara dva puta, to je već 10 hektara. I 2 hektara kukuruza, i 1 hektar ječma, 1 hektar zobi. Znači, to je 12, 13, 15 hektara sam ja obradio prošle godine. Ali ti radiš, boga mi, nastupe, radiš svaki vikend? Pa ne, radim svaki. Sad ja pevam retko, mjesečno, jedan put, dva put, iako pevam i bitno je da ja preko nedelje nađem neku razumnu dolju. Ja ne mogu da sedim sa babom i da pričam ono što smo pričali jedno 5 miliona puta. Pitao sam Zorana sina, coga, kažem, što mi vam nije bio nikad Merić? Da si ti video Zoranovog sina, on je bio ovoliki kad su bombardovali. Kako je klinac pomodrio i kako je se uplašio i kako je se treso on. A srušit će kuću, razumeš, i ovo je ono, pobića nas beda. Znaš koliko sam ja ljut, ne treba mi, hvala im njina zemlja, hvala im sve. Hvala im. Ja vidim da mi nemamo prijatelja. Mi Srbi nemamo prijatelja, a sami sebi smo dovoljni. Kao neprijatelj. I ja sam ljut, tako da kad mi neko pomene Ameriku, ko mi pomere da idem u Padinsku skelu, u zatvor. To mi je tako, dođe. Nije novac najvažnija stvar kod mene. Kod mene je časta. Ja kažem, je li moj deda bio u Americi? Nije. Je li otac moj bio u Americi? Nije. Pa žive li umr?
Znači, mogu i ja to da. Bez toga? Bez toga. Čuj anegdotu. Jedan dan idem i kupim papire tu ispred ograde i staje Goša i oni rade tamo u komunalnom. Da. Njih dvojica sa autom i staju i kažu meni, Milane, rekao, molim, primljen si. Dobro, Gošo, hvala ti. U komunalnu. Ja kupim papire po raj ulice što izbacuju iz kola. E, si išao nekad po turneju? Nisam kako... mnogo, ja sam malo s Acom Stepić počeo, pošto sam sam tri ploče snimio, ja sam išao sam na svirke, ovo je svoje, ja sam svirao te svadbe i to, jer to mi je bio, to mi je danas sviraš, danas imaš neku paru od čega da živiš i to je to. Ja se sjećam, jednom zvali su me da radim u nekom restoranu, a ja svirao u Železniku svadbe, davno je bilo to na početku. I sad ona perlonska košulja, ona bijela, najlonska, zavrnuti rukavi i sandale dole, ovako ona, samo prekrstene, znaš. Imam slike ja sa nekim tamo Petrovićima. I čovjek me zove da radim u dobrom lokalu, da sviram i da pevam, pored Rine negdje. I ja kažem, slušaj, ti kažem, da budem iskren. Ne mogu ja da radim, to je jako fin lokal i to sve. Kaže, što? Reku, treba mi odelo. Sad obučem, je. Nemam šta da obučem. On kaže, kupit ću ti ja odelo. Znam, ali taj mjesec ću radim džabe. A šta znaju jedu deca? Zadnja ploča tvoja kad je bila, 2000? 2000-te sa Kemišom sam snimio. Bile su to moje pesme, imao sam tri pesme od Miše Mijatović. I ja sam ga molio da mu platim makar studio. On kaže, ti nisi taj pevač koji treba da plati. I sa njim smo snimili, on nema majku i oni su plakali kad ja sam tu jednu pesmu o majici. Imam još tu jednu drugu, nešto dugo želeo majko, da krenem putem što tebi vodi, a kad sam stigao, rekoše meni ka zvezdama, ona sad hodi, oprosti majko, oprosti, molite tvoj jedini sin, o, kad bih mogao, da te još jednom zagrlim. Znači, bile su to lepe pesme, osjećajne. I on i Brunclika. Brunclika je rekla, ustala je majka rano, a pesma, broj jedan. I ja sam mu rekao, ovo je posljednja ploča u mom životu. Ima jedna još samo, to je rekao, ona nadgrobna. Dosta kolega s mlađih, mnogo mlađih se strade, tvoje ime izgovaraju, ja znam sa strahom poštovanjem. I jedno ogromno poštovanje imaju, što mi je mnogo drago da to još uvijek postoji. Da. Da se cene ljudi koji su stariji, koji su iskusniji, zato sam te izvao. Pa oni koji, da, hvala ti. Zato sam te izvao, zato što želim da se zna bar neki red, da znam evo koliko 56 godina traje tvoja karijera, a mnogo ove djece nisu, ne da se nisu rodili, nego da stvarno počeo pevajući. I on može svakako, da se slažeš, da čuje puno toga od tebe. I zaista te poštuju. Mnogi ljudi počeću od Lukasa Pejovića i tako da, i velikih imena. Pazi, oni koji nisu znali ko sam ja i šta sam i koliko vredim, oni su čuli od onih ljudi koji znaju šta tako je. Tako je. Ja gdje god sam trebalo da pevam sa Borkom Radivojevićem, sa ovim, sa onim, da ne napominjamo sve druge, iako je rečeno da budem tamo u 12 sati, ja sam bio u pola 12. Uvijek si poštao vreme. Da, ja sam zakon. Nisi ti onaj sad kao sa zvezde koji gledam namjerno? Nikad me niko nije čekao sekunde u životu. A skroman si previše, moram da ti kažem. Mene ceni narod, običani, normalan narod. Što ljudi, ja nemam tu taj fond reči, stranih reči, da razgovaram sa inteligencijom. Ja sam običan čovjek koji obično razgovara sa običnim našim srpskim narodom. Ja sebe smatram da sam još uvijek normalan. Mislim, nisam počeo, ja zbog skleroza pomalo, ali nije strašno. Nije strašno. Dve, tri ulice, promašno, nije opasno, nije. Kad kaže, pita baba unuka, je li, kaže, kako zove onaj švabu što mi slanja cari po kući, pa ne mogu da nađem. Kaže, Alzheimer, baba. Alzheimer, pa da, dobro je. Da, kao što kažeš, volete normalni ljudi i ja negdje stičem utisak da od ljudi se strade i od ovako, i ovi mlađe dece, da oni moći se, da sam primetio, kada su te oni pronašli odjedno? Ne, ja pevam ljubavne pesme koje udiraju u srce, a njih je stigla ljubav. Oni su sad, oni sad sede na vrućoj tabli, onoj, da. Na ugrejenoj tabli, moguće. Sad oni gore i onda oni razumeju te pesme. Oni kad su bili, ranije nisu znali normalno. Kako veze, koji dolaze na tu tablu, može da bude, da. Oni prepoznaju sebe u... I video sam, pošto ja isto sviram, znači, nema veze uopšte da li je Srbija, da li je Bosna, da li je to, nema nikakve veze. U Bosni, u Motel Ristić pevam prvog na reprizu. I u federaciji čak i to. U federaciji. I u federaciji pevam 28. A u Bosni pevam ovdje u Prkodrinu u Republici Srpskoj. Da. Od 2000. godine kod čoveka pevam svaku reprizu ili drugi. Jednom sam peo treći. I on ima, taj ima jedno, boga mi, 500 mjesta. On je svaki put do posljednjeg mjesta put. Nešto posle rata si bio, mislim, gdje veše, u Tuzli negdje, gdje si bio? Ne, ja pevam kod, u Hotel Park u Srebreniku, kod Tuzle, isto također
svi bre, od posle rata 3-4 godine. I nikad nisi imao nekih tada, ne. Nekih provokacija? Ne može ni da uđe neko ko bi pravio provokaciju. Sigurno da pevam po onim buarama, kafanama nekim tamo, da bi to bilo svašta. Jednom pevam, ja tamo ima jedno 3-4 godine, možda i 5. I stoji čovjek za šankom, sa ovolikim šeširom, krupan čovjek 2 metra. I ja prolazim pokraj šanka, znaš, a on vidio atmosfera, bila luda, i tek on meni na uvo. Šta im radiš, leba ti jebem? Rekao, otkud ti od Kruševca jebote? Muzika je nekako i u vreme i sukoba među ljudima uvek je nekako nalazila svoj put. Nalazila je zato što ja nisam pevao ni partizanske, ni četnike. Nikad da, to nisam, te pita, nisam voleo. To pa, ja sve znam te pesme. Ja sve prevare znam ovog sveta, ali ne upotrebljavam ni jednu. Ja se nisam hvatao kao recimo neko kad vidi da na koncertu pada, da neće, on odmah krene te srpske pesme, dobija aplauz. Imaš tam partije nikad ni jedne? Bio sam u komunističkoj partiji. Bio sam dosta ucenjivan i onda rekli su mi zet moj i mima advokat i ovi kažete bi jedino rešenje se učlaniš u partiju da bi se spasu džabe su na mene vršili pritisak. Jer ja nisam smeo biti nešto bolji i nešto zarađivati bolje od ostali, a da nisam s njima. Da. Razumeš? Pa samo to vidi, ja sam se rodio 12. na Mioljdan. Napisali su mi 13. Samo da se ne bi pominjao taj Mioljdan. Mnogim ljudima nisu napisali datum koji su rođeni na neke na neke verske praznike. Ta teorija postoji u... Ali dobro, vreme je bilo tako. Bio sam ja u partiji, bio sam neko vreme. I tu sam služio svima šta god je trebalo. Daj pojačalo, daj traktor, daj ovo, daj ono šta god treba. A onda danas imam jednu turu za crkvu, a popodne idem nosim pojačalo za ove. Tako da za mene je bilo... Ja uvek govorim, da li je partizan ili je zvezda, ili su komunisti, ili su partizani, to su sve naši. Sad može da me neko tretira kako hoće, da misli šta sam trebao. Ja sam tada bila je takva situacija. Kako se moralo? Možeš zamisliti kad sam bio u 4. razredu osnovne škole, da moj direktor škole kaže ti bi trebao da budeš Skojevac, kaže da te... Tad me još spremao da budem u... Ma rekao, nemoj da me na slave, ja počeo svira, zarađujem kitu. Ja skrstim, Bože Gospode, eto, tako je bilo vreme. Znališ da nečim? Da se kaješ zbog nečega? Ništa, šta imam. Da ti kažem iskreno, svoj ovoj deci, oni koji igrom slučaja i sudbinom ne mogu da imaju dece, ne mogu ništa da kažem, to je sudbina takva, treba da žive i da se vole oni što postoje. Oni koji mogu, nemaju decu, greše mnogo. I malo je jedno dete. Imaš dvoje? Ja sam imao tu... Ja imam taj pogani jezik, umem da lupim kao niko. Ja kad sam prvi put bio kod Ace Stepić, divan čovjek, ne može biti bolji on i njegova žena. I pitam ko ima u ovoj kući, ko živi, kaže ja i Nada i sin Miki. Pa ja kažem, samo jedno dete imate, ja rekao, malo je. Znaš šta žalim? Žalim što nisam imao bar još dvoje dece. To mi je najveća greška. To je moja greška. Koliko imaš unuka sad? Pa imam 5 unuka, a imao bi 15 onda je bi. Razumeš? Pazi, to mi je najveći promašaj koji sam napravio, da sam znao da ću biti to što sam bio, da sam imao još bar jedno dvoje dece. Da sam makar vanbračno da sam imao dete. I to nije greh. A Tani, reci mi sad kad sam već tu, sad kad ideš na nastup, jel te gledaju sad malo te gospođe malo starije? Kad sam bio dečko, pa onda gledam malo lepe ženice, jo, oni kaže, vidi ovaj mali, vidi ovaj mali, šta hoće ovaj mali? Sad kaže, vidi ovaj matori, ovaj čoravi, kaže, vidi ovog, vidi ovog. Dakle, ti si zadovoljan i si što imaš? Veoma zadovoljan. Ne znam da ti kažem koji od koga pametnije Bog te. Ali ovaj mali je najopasniji. I od čerke, što ima devojčicu, mlađu, one pevaju, ona starija ima apsolutno, pa pevaju one samo nagrade, prva, druga, stalno. Da, Milan je stvarno genijalac, unuk od sine. Milan opasan. Ja nisam, kad dođe neko pa bi, ajde odsvire nešto, bolje da me poliju vrućom vodom. Zoran je Dudučko, aki naopako, to je njega bilo. Ovaj mali, dođe Višeslav neko večer i kaže, neće on teti da svira, ko neće? Ja ga pitam, mi će hoći da svira, on ustao da odmah sede, glavi. Ima neka pesma da su ti nudili, a da si odbio pa si kažeš? Ima, hoću u susretu 4 oka, nešto bez svedoka, jer ako ova sudska, neko ne volim. Budi sama. Ne traži svedoka, Ljuba Ličić, a sam mi Stepić nudio.
Nije. Pa mnogo je pesama, ja sam odbio mnogo pesama. Mnogo. Mnogo tekstova. Zato što ljudi lepo pišu, ali ponavljaju istu temu. Pa ne mogu ja pevati o sinu ceo život. I o majci. Vidiš da su mi sve pesme koje aj, aj. Da se ponovo vratiš, jel bi išao istim putem, jel bi ponovo svirao svadbe, jel bi se mučio, jel bi izabrao da može da se ne mučiš, da se ne mučiš? Ja uopšte nisam svestan da procenim situaciju šta me čeka. Ja uglavnom kad krenem na to, ne odustajem dok ne završim. Pitaju me deca, svirače ovo na svadbama, kaže, čika Milane, ali kako je bilo pre, jel bilo stalno svirke, jel, znaš, i ja ovaj... Razmišljam, evo ovako ću da vam objasnim. Nema jedne nedelje loša svirka, nema ništa, maj mesec slabo, druge nedelje slabo. Svirači već počinu da pričaju, jedan uzima farmu, jedan goveda, jedan svinje, jedan ovce. Svi smišljaju kako će ja pobegnu. Slušaj, treće nedelje slaba svirka, oni već, samo što nisu otvorili obore i ovo ono. Četvrte nedelje delimo po... 200 maraka, tada, znaš. Kad sljedeće nedelje se sastanemo, sljedeći vikend... Ne pominje niko. Niko ne pominje više uginule svinje, uginule krave. I tako ceo život smo se lagali. Ja u ovaj posao nikad nisam verovao. Dobro sam prošao, skućio sam, stvorio, zadovoljan, sve to lepo, ali nisam imao poverenje u ovo zanimanje. A ja bi na kraju, kad sve sabereš, radije, znači da budeš pevač, ili da si bio gazda koji ima ogromno imanje koji nije pevao nikad? Ne, nikad nisam o gazdama razmišljao i to gazda, to uopšte ne, taj veliki, jer ja znam šta znači imati imanje i ovo i ono, taj se ne zove gazda, taj zove rob. Ovi prevaranti, ovi koji mogu da naprave pare bez rada, to je druga stvar. Kada bi ponovo počeo, što je to nemoguće, sa ovim mozgom se počinje drugo. Razumeš, ja sam bio zaljubljen. Jer tada videti harmoniku, ja kad sam prvi put video, to je ko kad su izašli kompjuteri, mobilni telefona. Koliko koštala ta harmonika? Koštala je 2 miliona i 700. Kao jedno 2700 maraka, možda i više. I pevat ćeš dokle mi izopet, dok god budete glasni. Pa ne, ja... Oni koji me zovu, ja ne znam zašto me zovu, i dok me oni zovu, ja idem ko ovako, ko vezane očiju. Ja više i ne idem svesno, idem polusvesno. Dao bih ovo malo života, što će mi proći u žeži za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom.